Čekam te ispred. Aj požuri, molim. Važi, bubice. Kupila sam. Ticijana Teresa. Super, srećno. Samo malo me muči sad, da sam trebala da kupim još neki da iskoristim akciju. Aj, samo se koncentriši, molim te vidi. Ovo mi je Armani, ovo mi je Gucci. Ovdje ima ona jabučica. Ili sam možda trebala ovaj da uzem. Šta misliš? Koji sam trebala? Šta si uzela, srećan? Ticijana Teresa, ovaj sam uzela. Taj najbolji. Pa jeste. Pa bit će Monte Carlo još akcija. Pa bit će, Pa kupit ćemo, ja sam zaslužila to. Ajde samo molim te, otpade mi rame, ponesi mi ovo. A sa slikama da imamo jednu zajedničku. Sa aerodroma, zajedničku. Evo, uhvati me celu, uzmi. I da se vidi, ne, nemoj celu, da se vidi raspored letova. Kad budem kača. Super, srećno. Super. Hvala. Aj sad nema. Aha. Znaš da razmišljam nešto? Ona tvoja mama je stvarno jedna opasna žena. Rekli smo da nećemo o mojoj mami. Ja sam, Bubice, htjela samo da kažem da svaka čast majci što je rešila da nam pričuva decu. Eto, to sam htjela da kažem i da ću se ja njoj odužiti, kupit ću joj neki magnet ili kuhinjske krpe. Si samo rekao majci da tebe zove za decu, pošto ću ja isključiti telefon da me ovi s posla ne dobiju. Rekla si, srećno. Ajmo sam izmasira, ovdje nešto mi je bolje. Ljubav je od kad smo ušli na aerodrom, svi te gledaju. Šta je to čudno? Bubice uvijek me gledaju. Pa kad si tako zgodna i kad imaš tako bujnu kosu. Pa nije lepota slučajna, da ti kažem, Bubice. Ana Marija vodi računa o sebi. Ja sebe ne vidim. Ja na sebi radim. Ja tačno znam šta koristim za kosu, šta koristim za nokte, za lice, za kožu. Ja bez svojih preparata. Bubice? Kaži, srećice. Kad sam ti rekla da se vratiš, kada se čekao taksi, da pogledaš na kuhinskom stolčiću, na stolčiću u predsobi i na veš mašini, jel nešto ostalo? Ti si pogledao, tako? Nije ništa ostalo. Jesam. Nije ništa ostalo. Nisam. Taksi nas je čekao. Jesi pogledao ili nisi pogledao? Nisam. Idiote! Najvažniju stvar nisi uradio! Ja ne mogu da verujem. Kako Ana Marija, ako si ti glupvača da ti ostaneš, nema najvažnije stvari da ti uradi. Znači, uzmi sad traži ga ovde dok ga ne nađeš. Dok ga ne nađeš, traži ga. Joj, kako sam ja glupača. Nema je pasu. Nemoj me sad ništa pitati, traži! Novčanik. Koristit ćemo tvoj. Šta tražim? Pa njega nema. Šta tražim, Ana Marija? Šampon, Dušane, šampon! Šampon. Nema ga. Pa nema ga. Pa samo mi je od njega bujna kosa. Joj, ne mogu. Smije se, ljubav, znam da je katastrofa. Imam rešenje. Joj, džaba mi sad. Sve je u redu, ljubavi. Čim stiknem u hotel... Glupačno. Smestimo se, ljubavi. Obići ću svaku apoteku u Monte Carlo, ne brini. Ma kako... Joj, nećeš ga naći. Pa ti to meni nameno da bi ja ceo život gledala slike iz Monte Carlo kada su me krave lizale. Naći ću ga, ljubavi. Pa obići ću celo Francusku, ako ne trebala. Ne. Pa neću ti ne. Pa neću pa da idem. Ma ne pada mi na pamet. Slikaj se tamo sama. Ajde, ljubavi, pa ovo je naše vreme bez dece, šta je ti? Naći ćemo tamo. Joj, prokleti stvorenca. Naći ću ja tamo šampon. Ana Marija, čim se smestimo u hotelčić i ti napuniš kadicu, ja ću da obiđem svaku apoteku. Slušaj me. Što ti mene mrziš? Pa šta pričaš, ljubavi, pa koga ja vodim u Monte Carlo? Nekad se stvarno pitam koliko je tebi zaista stalo do mene kad ne možeš tako jednu malu sitnicu za mene da učiniš
ovako da me jašeš narednih 7 dana zbog tog šampona, da bolje i da ne idem. Meni je onako sve jedno, bolje mi je kod dede na selu. Nego hoću da obradujem gospođu. Dušan? Kaži. Pa to nas pozivaju. Nas. Pa to naš let. Naš. Pa šta si se ugibio tu, neću da zakasnim na avion, požuri čoveče, aman! Ljubice, sam da ti kažem. Ako ne nađeš plantur, moj plantur u Monte Carlo, bit ćeš 7 dana zaključan u hotelu.